Bog je u ponedeljak stvorio kokošku, u utorak ćurku, u sredu patku, u četvrtak gusku i u petak mu ponestalo perja, pa je stvorio ženu. Zašto žene žive duže od muškaraca? Bog im vraća vreme potrošeno na parkiranje. Mlada žena ulazi u poslastičanicu i pita: Imate li neku tortu koja je zagorela s jedne strane? Pobogu, šta će vam to, iznenadi se poslastičar. Htjela bih da moj muž poveruje da sam i ja napravila. Pričaju dve prijateljice. Jao, šta sada mu kažem? Ne znam, reci mu istinu. Ali kakvu istinu? Otkud znam, draga moja, smisli nešto. Svakoj ženi su dovoljne samo 4 životinje. Jaguar u garaži, lisica u plakaru, tigar u krevetu i magarac koji će sve to da plati. Ako su vam se svidjeli naši vicevi, lajkujte ovaj video i zapratite kanal za još viceva.